Ćao, ćao. Dođite na moju mukbang žurku. Ćao. O, Ćao. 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 Okej. Pam. Wow. O, Veliko je. ne znam. Lažna žurka, ti lažeš. Ne. Okej. Wow. Koktel izazov. Kamen, papir, makaze. Ti. Koktel od ribe. Riba. To je zmajevo voće. Zmajevo voće. Ljuti sos, ljuti sos. Ljuti sos. Oko. Čokolada. Wasabi. To je twist piće. Da. Ne, ja ću za tebe. Okej. To je luk. Pomoći ću ti ja. Čokolada. Wasabi. Coca-Cola. Da, pam, Coca-Cola. Pomozi mi. Coca-Cola sa lukom. Želim čokoladu. Okej, čokolada. Čokolada. Nutella. Kašičica. Da. Okej. To je sos od limuna. Limun sok. Pomoći ću ti. Ne. Evo tebi. Još luka. Ne. Čokolada. Ne. Beri luk. Da. Ne. To je banana. Ljuti sos. Sam. Još. Tako je ukusno, njami. Da, čokolada. Tako si srećna. Žuta. Čili. Ljuti sos. Sladoled. Ne, stavi tu. To, M&M's. M&M's sa koktelom. Wow, da. Mnogo M&M's-a. To. Priprema pozor sad. Wow. Ćao. Ćao.